Sada ćemo da vidimo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Ovako, dakle, Blic na naslovnoj strani, mladunče lava i do 4000 evra, kakve zverke gaje po Srbiji, nisu lavovi jedine egzotične životinje koje kupuju neodgovorni vlasnici, tu su aligatori, pitoni, majmuni, zmije, otrovnice, mladunčad, medveda, tom temom bavi se danas Blic i naravno in memoriam Jagoš Marković, uzleteo si među anđele, neka nam te čuvaju, to je naslov, kao i Blic prenosi i reči Aleksa Avramovića za Sportar, kaže, znali smo koliko bi Boriši značila medalja. Idemo dalje. Srpski telegraf na naslovnoj strani. Bivši načelnik UKP-a za Srpski telegraf otkriva najveće akcije srpske policije. Triler priče o likvidacijama, istragama, mafijaškim krticama. To je naslov u ovom dnevnom listu. Idemo dalje. Alo, na naslovnoj strani direktor Telekoma Vladimir Lučić kaže bit ćemo lider i na Kosmetu nakon ove odluke koje je juče doneta. Nedolične fotke zaposlenih poslate na mnoge mailove. To je glavna tema u ovom dnevnom listu. Intervju nedelje Siniša Mali, vodimo lavovsku borbu sa inflacijom. Kurir na naslovnoj strani, rodna kuća Tome File. Podrum je bio pun maraka, deo zdanja kupio je čuvar Al Caponea. To je centralna priča u današnjem Kuriru. Politika na naslovnoj strani, razgovor nedelje Miloš Vučević, ministar odbrane i predsjednik Srpske napredne stranke. Snažna vojska je garant mira, slobode i nezavisnosti. To je glavna tema i naravno i oni prenose ovde ovu, nažalost, tužnu vest. Odlazak Jagoša Markovića, odrastao i osedeo u pozorištu. Na internetu vreba 750.000 pedofila, alarmantno upozorenje stručnjaka, to je naslov u novostima, a centralna tema je ovo zašto veronauka u školama nije svoja na svome. Halijardi, srpski film od glave do pete, intervju za novosti je dao Radoš Bajić. Telegraf.rs portal, za ovu kuću čovjek traži samo 7.500 evra, ima prelep pogled na Šumadiju, pristojnom plac i sređeno dvorište. To je glavna tema na ovom portalu, a na portalu b92.net završene analize meda u Srbiji od 25 uzoraka, čak 22 falsifikata. Ova tri su položila. To je jedna tema na ovom portalu, a mi štampu i nedelju za nama prelistavamo sa glavnim i odgovornim urednikom Informera, Draganom Jevučićevićem i sa političkim analitičarom Đorđem Vukadinovićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Naravno, počet ćemo najpre od ovoga što se dešavalo, budući da pričamo o Ujedinjenim nacijama. Pretpostavljam da se obojica slažete da je jedna od glavnih tema i najvažnijih bila zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Đorđe, kako vam izgledao govor predsjednika? Pa to ste pročitali na Twitteru možda, ili vaši saradnici pa me da to pitate, možda ste me za to izvali. Ja mislim da je bio dobar govor i stvarno to sam rekao ne ovde, nego i tamo gde je to problematičnije reći. Na ovoj društvenoj mreži Twitter. Ja mislim da je to bio govor koji, sam taj govor podržava sigurno većina građana, bar oni koji su čuli. A čekajte, samo da vas pitam, koliko smo vas puta zvali, a da niste hteli da dođete? Niste baš tako, nije baš tako. Samo više si, pa ne biram goste, da biram, ne bi bio se... Ali ste bili sprečeni. Što je druga stvar, objektivna. Što ne biste sa mnom. Pa dobro, ali kažem samo da sam... Ne, nego mi je jako zanimljivo bila ova vaša konzultacija, možda ste me zato zvali. Pa ne, zato što, evo, kolega, što Bojan Stojanović je bio prošle, pretprošle subote, on je recimo pohvalio Parizer. Pa su ga onda odmah prozvali da je izdajnik opozicijne stvari ili pohvalio akciju. E, recimo, Parizer, mislim, ja mislim da je Parizer bio promašaj, marketing, što govorimo u tom smislu, su mere pojeftinjenja, je super. I Bobana Stojanovića su optužili na Twitteru da se proda Aleksandru Vučiću, pitali su ga za koliko novca i tako dalje. Jeste, pa na to mislim. I on se branio tamo. Ja sam ga branio. I vi ste ga branili također. Interesantno je to bilo. Ajde da obrnemo sada redosled. Možemo odmah o tome. Ne, ali možemo o tome, ali samo da kažem, pa ja ću vam pohvalim Generalnu skupštinu. A ja hoću vas pitam, što ste vi svi toliko uplašeni od tog Twittera? Nismo uplašeni, evo, zato što tu smo i kažemo šta mislimo. Kažemo šta mislimo i tu smo. Vidite da je Twitter Srbija, ne bi bio predsjednik Vučić, bio bi neko drugi. Naravno stvar, ja znam i govorim da Twitter nije Srbija. Mada Twitter jeste važna ili je bar bio, evite mi ga zovemo Twitter, on se više ne zove Twitter.
I ja mislim da se dosta promenio čak od kada nije Twitter. Ja sam došao na Twitter zbog Twittera i zbog Netflixa. Kako god, sad je malo zlokobno i mračno mesto. Ali bilo kako bilo, dakle, ne plašim se, to jeste jedan od kanala utice. Znamo li taj strah? Vi kažete ovo, evo, ajde da kažem, taj vaš tweet. Vi kažete ovako. To je kanal pritiska. Znam da to nije oportuno reći, pogotovo ne na Twitteru. I znam da se jednima neće dopasti pohvala, drugima ono iza nje. Ali zaista mislim da govor predsjednika Srbije u Ujedinjenim nacijama bio dobar, pošten i adekvatan, baš kao što mislim da mu je kosovska politika loša, njeni rezultati još gori. E sad, zbog kog dela mislite da sam vas ja zvala? Vi ste zvali zbog prvoga, a ovi će neki biti nezvani zbog drugog. Interesantno. A nego mi je zanimljivo što morate da se ogradite. Otkud toliki strah? Zašto kažete, znam da ovo nije oportuno da se kaže? Znaš, ti atmosfera u mediju, to je kad odeš, ne znam, na bilo gde, ti otprilike znaš šta je dominantni ton ili agenda, bilo da reći o televiziji ili evo, u emisiji, o YouTube kanalima. Pa znaš otprilike, kao ovim kod jednog kolege, nije sad baš da ga imenujem, ti znaš da će Meti biti ova desna opozicija, mada i on je usmačno desni, ali bit će ono Boško Milica. Kao što ja u ovu emisiju vrlo svesno zovem ljude koji različito misle. Ja ne mislim da treba obraćati pažnju na to šta kažu ljudi na X-u ili na Twitteru, jer ako krenete, prvo to nisu, u ogromnom većini to nisu ljudi, nego su botovi, to je dakle kompjuterski program i softveri. Po svim istraživanjima vi na Twitteru imate dnevno aktivnih između 10 i 20 hiljada ljudi u Srbiji. Ljudi, ne govorimo o botovima, pustite vi to. To su kompjuterski programi. Kada je Đorđe Vukadinović pre mesečak dana, pre tri nedelje bio gost na Informer televiziji, na Twitteru ja vidio, meni ne bi ja to ni vidio, nego mi poslali moje kolege. Kaže, aha, dao si Đorđu pare. Kakve ljudi pare? Pa i vas su napravili kad ste prošli put kod mene. Isto nešto se niste svidjeli, Twitter zajednici. Slušaj, Marija, molim te, prodao se. Kaže, imamo svedoke, dao mu Vučićević kovertu na izlazu iz studija. E, čovjek da se prevrne od buke. E, to nisam, čekajte, sad bi to nisam. Prosledit ću ti posledi. Ne, vidio sam razine kritike. Pa to je meni interesantno. Kako smo postali toliko uplošeni od tog Twittera? Jedno je da smo postali uplošeni, jedno je da smo postali tako maligni. Ali odmah vam kažem, ja branim Twitter, na kraju ja sam tamo, jer ovo sam zaustio da kažem, kada se zatvore razne medijske dveri iz bilo kog razloga, mislim, kad nema, ili prosto dosadiš, ili se ne uklapaš, ništa god, onda je to meni kanal gde ja uvek mogu da napišem i to vidi par desetina hiljada, ponekada i sto hiljada ljudi. Zamislite da ja svako pitanje kad postavim unapred se ogradim od svog pitanja. Ne, ali sam da vam kažem, ne, ali evo i vi ste pročitali taj tweet, dakle i vi ste ga znali. Ma naravno, ja se spremam za svoju emisiju ozbiljno. Ona nije ono što je bila. E sad, politički, ona je, ja mislim, ja sam dugo govorio da je Twitter kriv za probleme srpske opozicije. Sad mislim, obrnuto da je opozicija kriva za što je Twitter postao takvo mesto. Ali bilo kako bilo. Dakle, vi imate prijateljsku atmosferu. Twitter je pomalo kao studio jedne druge. Neću sad da imenujem ili da ih reklamiram ili da ih targetiram. Jedne druge televizije s nacionalnom frekvencijom i atmosfera koja se stvara u tom studiju. I on tu se pojavi neki uljez, gospodin Vučićević često sedi ili sedeo, ja znam, ne pratim dnevno. I onda sad se tu pojavim ja ili ne znam taj koja je Boban Stojanović ili neko drugi Stojanović. Cvetimir Ivojević ili neko treći, zazvao bi šok. Tako i na Twitter je jedno vreme funkcionisao kao jedan zabran jedne grupe ljudi koji zapravo imaju političku, zapravo imaju svoju jasnu političku agendu i živih ljudi, nisu to sve botova, ima živih ljudi. Nije to masovno, ako ko hoće glasove, da ti rekli šta radiš na Twitteru, ide na Face, tamo je puno ljudi. Ja rekao, pa ja sam čuo da je ovaj postao predsednik Trump na Twitteru, preko Twittera, predsednik Amerike, pa ja hoću da budem predsednik Amerike. Hoću i Draganu dam priliku da nešto kaže o tome, ako imaš još nešto, pa da onda pređemo na ove ozbiljnije teme. Prosto mi je Đorđe sa ovom svojom nekom upadicom, malo mi je odredio razlog. Meni je fascinantno, ali ne govorim sad ovde o Đorđe, nego mi je fascinantan taj zaista strah kod velikog dela i ne samo opozicione društveno-političke javnosti, i ne samo i medijske, i ne samo kod ovih takozvanih hejtera ili kod ovih takozvanih velikih patriota. Svi su nekako u strahu šta će reći neke mreže. Aman ljudi, da je Twitter Srbija, neko bi deseti bio predsednik, bio bi možda Ćuta predsednik, ali nije. Dakle, da je Twitter Srbija, pa ne bi izbori prolazili kako prolaze. A znate, Twitter nije Srbija. Na Twitteru svako malo gospodin Vukadinović se bavi između ostalog istraživanjima javnog mnenja. Prošle nedelje smo imali neku novu, pojavila se nova agencija. Valjda im ove stare nisu po volji, jer nikako da im isporuče rezultat kakav bi oni želeli. I od sada se pojavila neka nova agencija koja
koja je dala istraživanje prema kome sasvim sigurno, oni kažu organizatori protesta protiv nasilja. Ja sam mislio da su organizatori građani, da je to spontano. Ne, sad su organizatori političke stranke i kaže to istraživanje političke stranke, organizatori protesta protiv nasilja, takozvanih, imaju 46% kad se saberu, a Vučić ima 30%. I šta je problem? Ajmo na izbore. Čemu onda histerija i ljutnja? Pa vi sigurno, gospodo, pobeđujete. Ali oni znaju da je to laž. Evo sad ste vi usmerili. Pričamo o Twitteru, zato što se to preko Twittera... Neću da govorim o istraživanju, po toga što ne sedite tu ljudima, ja i držim ovde neko svoje poslednje, ali je činjenica da tu ima mnogo nedoslednosti na raznim stranama. Znači, ne govorim sad o konkretnim brojkama, ali ima čudnih stvari. I znao sam da budem žrtva što nekada u medijima, što na toj mreži, kada ne isporučuje neko ljudi, ali to je logično, ljudi žive u svojim balonima, inače u svojim društvenim balonima, na društvenim mrežama, na Twitteru pogotovo. I ja znam da su mnogi bili iskreno ogorčeni i ljuti kad pred prošle izbore, tad sam bio loš momak za dobar deo opozicije, pritom se ispostavio da sam ja čak bio blagonaklon i prema njima i prema vlasti, ali generalno smo... Da, oni su tvrdili da imaju mnogo više procenata nego što ste i vi. Sad sam se prodao Vučiću, ne Vučiću, sad su rekli radim za Vučića. To vas je Đilas optuživa, ako se ne varam, iz njegovog stranke. Jeste i konkretno, ali i čitava onda vam mreža, ono što se vuče tu. Botovska. Da li je Botovska, on tvrdi da nema botove, ali kako god... Aktivisti, a ja zovemo ih aktivisti, ja želim da ih počestim i s ove režimske i druge strane. I tvrdili su, bili su ljuti, dakle, razlačili su me ono kao svinja masan džak, otprilike. Interesantno, kad su došli i prošli ti izbori, onda su ljudi meni prilazili, posle dva dana kad sam izašao u šetnju, prilazili, čestitali, kao sam ja bio učesnik u trci, a zapravo sam samo... pogodio, to je glupa reč, pogodio, ali bio u suštini najtačniji kada reći o tim procenama. Tu su i režimske agencije omašile za preko 10-12%, dakle, dali su mnogo više SNS-u, ali svejedno... Na parlamentarnim listama. Govorimo o parlamentarnim, da, govorimo o parlamentarnim listama. Predsjedničke smo manje više, mislim, tu su svi više manje bili u pravu. Mislim da sam ja baš pogodio u Zenicu, 58 ili 59, toliko imao. Nije bitno. Ali, pa onda oko beogradskih, a dakle, bio sam omraženo lice i ljudi koji me ne poznaju i onda ljudi najviše da kažu taj radi za toga i toga. I to tako, ja sam u Skupštini u prethodnom periodu opet trpeo od ljudi iz SNS-a strašne napade i to sa gospodom Martinovićem koji smo se par puta po par sati ili sat i po dva preganjali oko toga jer su bili nezadovoljni rezultatima koje sam davao vladajućoj koaliciji. Niko nije ne pogrešio i stvari se menjaju i znači to treba poći od toga da može anketa da zameni izbore, ne je bilo izbora, organizirali bi se ankete. Ali ako se dobro radi, ti trend neki ti može da vidiš. Taj moj trend je taman takav, i tu sam, da li sam ja krivi ili su građani Srbije tako krivi što tako se opredelju, da niko nije previše srećan. Vlast, ok, naravno su najjači i nije sporno, ali ja ih nalazim i duže vreme ispod 40%. Što je nezamislivo, ali tako, oni psihološki ne mogu da vide da taj rezultat počinje sa 3. Ako danas počinje sa 3. S druge strane, opozicija, zbog toga što imamo jednu kategoriju, ne davim, ne pušavam da objasnim, ali ljudi opet neće shvatiti, ljudi koji su protiv vlasti, i ti vidiš da je protiv vlasti, ali nije za ovu opoziciju. I nije. I sad što ja da radim? Znači, mogu da ga stavim kao neizjašnjene ili ih raspravim proporcionalno i onda ode vlast na 40+ i onda bi me bar pola medija prenelo s poštovanjem i uvažavanjem. S druge strane, ako kažem oni su protiv vlasti, ti vidiš i rekli su da su protiv vlasti, kad je neko anketi, živoj... I kako vam stoje te opozicijene sada? Uf, mnogo. Bilo ih je 10, ne, pričamo o ovoj grupaciji koja je zapravo najveća. Bilo ih je 10, 12, sada su porasli na 15. I to je interesantno kada kažu, pa čovjek ko pada vlast, ko raste? Pa gledam, pa niko ne raste. Raste ova kategorija. E, a onda kada ja izdvojim tu kategoriju koji su protiv vlasti, ali možda neće uopšte izaći na izbore. Možda neće izaći, možda čekaju neku treće. Možda će u posljednji čas odlučiti pa glasati. E sad, kada bih ja njih 15 rasporedio na opoziciju, onda bi to bilo relativno pristojno. Ovako, kada onda oni ostanu stvarno sa jako skromnim brojkama od 2 do 4,5 otprilike, i onda su ljuti, kako ti bre, nama 2, 4,5, ali još ti opozicioni. Ja sam opozicioni. Znači, oni u zbiru dođu na 15, a pojedinačno su opozicioni. Ne, nego oni u zbiru dođu svakako 20-25. Plus 15%.
plus 15% koji ne znaju, koji su protiv vlasti, ali ne znaju da će izaći na izbore i za koga ću, kažem, čekaju. Govorite o celokupnoj opoziciji, kad to govorite. Ajde, da. To je upravo suprotno ovome ili obrnuto onoga što o istraživanju i brojkama koje su se vrtele. Ja mislim da je režim i dalje u prednosti, kad sastavite tu i SPS, SNS i SPS, da su oni u prednosti najmanje za tih 5, 6, 7%. To je ono što je moj nalaz. Taman takav da nikog ne zadovoljava. U režimu je to mala prednost, a ovi kao kakva prednost, kakva prednost kad je režim loš. Videćemo, izbori će brzo. Šta su vam pokazali jučerašnji protesti? Pa, šta ima ja da vam kažem? Pogledajte sliku i sve će vam biti rečeno. Dakle, sama Žaklina Tatalović kaže ovo nisu veliki protesti, ne mogu da vas slažem, pa ste kad ona to kaže, onda je sve jasno. Dakle, imali ste kao glavnog govornika Srđana Milivojevića, ja ga zovem drekavac iz Skupštine, mislim da mu je to čak i komplement. Dakle, čovek koji se ničim drugim ne bavi nego mržnjom i besom i nekim lažima, čovek koji je pretio da smrću bratu i sinu predsjednika Republike, zašto? Zato što ga mrzi. Dakle, potpuno neartikulisan čovjek je mi juče bio glavni govornik pred, neću da kažem koliko, sami pogledajte slike, procenite koliko. Da, nije bilo mnogo ljudi. U ovome što je sad govorio gospodin Vukadinović, ja mislim da postoje neke sistemske greške. On je u jednom trenutku rekao režimske agencije za istraživanje javnog mnenja, a onda je u nekom trenutku rekao, onda ste u nekom trenutku rekli, meni kažu ti si opozicioni istraživač. Ja kažem jesam opozicioni. Ne treba da postoje ni režimski, ni opozicioni istraživači. Istraživači su istraživači. Apsolutno. I oni treba da se bave činjenicama i podacima. Ako bi se svi bavili činjenicama i podacima, mi bismo imali blizu gotovo identično istraživanje. Ovo istraživanje od prošle nedelje, dakle, koje kaže organizatori protesta protiv nasilja, takozvanih, imaju 40+6, 46% glasova, a Vučić je na 30 i pada. Pa čekajte, ako je to tako, pa šta je problem? Pobeđujete na izborima, opet kažem. Gospodin Vukadinović malo što kaže, nalazi vlast na brojki 3, pa i 35 imaju tendenciju pada. Super. Nisam rekao, čitam. Koliko ste rekli? 30. Rekli ste 30. Ispod 40. Ispod 40. Rekli ste počinju sa 30. Počinju sa 3, ali je visoka trojka. Evo, vi kažete 36, 7, nije ni važno. Ja vam kažem, bit će izbori i mnogo će se prokirati, bit će 45+. Zašto ja to kažem? Ne zato što sam istraživač, nego imam nekog iskustva, bavim se političkim novinarstvom, izdajem novine 30 godina, skoro 30 godina. Ali da ne zaboravimo da je Demokratska stranka vladala sa 20% i manje. Dobro, naravno. Onog trenutka kada budu imali jednog poslanika više, jednog odbornika više, bilo gde, svi zajedno, čak sa nekima iz, bojim se, iz vladajuće koalicije možda, napravit će većinu protiv Vučića. Jer je njima Vučić glavni protivnik. Taj Vučić koga smo pomenuli na početku, a koji je održao istorijski važan, antologijski važan govor u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, ne za Srbiju, ne za Srbe, nego ja bih rekao za čitav naš region, ali i za čitav slobodoljubivi deo sveta. Za sve one koji misle sve najgore o licemernoj, odvratnoj, tlačiteljskoj politici kolektivnog političkog zapada. I dakle, svako onaj ko kaže, ja sam juče gledao i ne verujem šta gledam, do skorašnja ministarka, do pre godinu dana ministarka, tako, do pre godinu dana ministarka, gospođe Mihajlović, dakle, kreće da pljuje i predsjednika Vučića i državu Srbiju i hvali lažnu državu Kosovo i neke njihove funkcionere. Zato što su se oni sreli sa nekim čovekom iz obaveštajne agencije američke, a navodno se predsjednik nije sreo. I on izađe i kaže da, sreo sam se. 2 sata sam pričao s njim, ali nisam mislio da to treba javno da objavljuje. Onda su tvrdili predsjednik Vučić, pazite, u Danasu, velikom uglednom, oni kažu objektivnom, nezavisnom, profesionalnom dnevnom listu Danas, na njihovom portalu je izašlo, dakle, 3 sata, dakle, sad slagaću vas, mislim da je bilo oko podneva. Oni su, ili nešto oko 14-15 časova, tvrdili su američki predsjednik Joe Biden odbio da se sretne sa predsjednikom Vučićem i neće se s njim sresti. Izlazi fotografija posle samo 3 sata od njihove objave, gde se vidi da se predsjednik Vučić sreo sa predsjednikom Bajdenom, dakle, da su tu bile i prve dame, sve se vidi, oni kažu, ali to je bio samo protokolarni susret. I što je Vučić namršten? Što se ne smije? Pazite, dakle, to vam je stare laži, zatrpavamo novim lažima i tako u krug. Da li iko više pominje sat? Prošlog vikenda, prošle nedelje, sat bio glavna tema.
neki lažovi, neki, ja bih rekao, izvinjavam se na izrazu, ludaci su tvrdili da predsjednik na ruci nosi sat od 520.000 evra. I neki su ljudi u to poverovali. I onda se desilo šta? Čekajte, nije 520.000 evra, nego je 1.000 evra. Dokazao, pokazao, potvrdio. Poklon Miloša Zemana, da. Da li je neko od njih, pazite, oni nisu čak objavili vest o tome. Oni čak nisu objavili vest da su lagali. Dobro, ima da. Idemo dalje. E, to je to. I onda se čude zašto su im rezultati politike takvi. Pa izvinite, ko će da glasa za Srđana Milivojevića, ko će da glasa za Ćutu Jovanovića, ko osim samoubica? Đorđe, nije baš tako. Imaju oni neki svoj glasač. Imaju svoj glasač. Srđan Milivojević ima svoj glasač. Da, verovali ili neki. Kako je vam izgledao jučerašnji protest? A možete i ovo što ste htjeli nešto sa Dragana da replicira. Srđana Milivojevića. Ne znam, treba i dubinski. To bi trebalo jedna dubinska analiza i istraživanja. Živo me zanima. Ali postoji. Postoje. Oni spada među pet najaktivnijih i rekao bih ovako najpopularnijih opozicionih poslanika u parlamentu po mojim nalazima. Ne znam što se ja slažem sa njegovim nastupom. Ali svako bira za sebe. Ja sam kad sam bio tamo, bio drugi put. Samo malo razjašnjenje. Možda se nismo razumeli ili je to možda malo onako retorički i sofistički zamijenjena teza. Dakle, ja sam upravo rekao i završio malo čas svoju priču. Ja mogu biti na biralištu, pozicioni i opozicioni, mogu biti čak i u javnom nastupu, u tekstu, u kolumni, mogu biti, ali kao istraživač, to su brojke, trebaju svetinja. I realnost. Ne, nego je samo tako rekao oko tog etiketiranja. Znate, kao što vas tako lako neko etiketira, znate se prodali ovome, onome, tako isto i drugu neku agenciju. Ja stojim za ti brojke, one nisu onako, čak se trudim, pošto je uvijek to negde u malom mozgu ti stoji da ćeš biti sumnjivo lice. Ali da ne bude da se sad bavimo nama, pa i kolega Vučićić se stalno bavi ovim medijima. Ne, slobodno recite što hoćete, nego samo hoću da ne propustimo ove važne teme. Pa sve su važne teme. Važna tema je to da mi imamo problem sistemski s istraživanjem, mi imamo i sa medijima problem sistemski, jer je jako podeljeno to. Čak i istraživanje i manje. Kada ja sedem sa jednom ili dva, tri, dvoje, troje kolega, i koji se ne slažemo i politički, razumem, i tu se negde nađete. Mi se nađemo ili bar detektujemo šta je problem. Nikako ne možete budete podeljeni kao što su mediji. To ne možete, to vam garantujem. Što se tiče ovih sada protest, naravno da sam bio opet loš, ono, ne policajac, nego negativni heroj, jer sam na početku, kad su i protesti bili stvarno masovni i zaista masovni, po mom sudu, i osjećaju, isto kao što vi niste istraživač javnog mnjenja, ja nisam profesionalni brojač, ali sam bivao u toj masi i stvarno sam rekao da su to vjerojatno najveći skupovi od 5. oktobra na ovamo sigurno, u nekoliko navrata. Da, bilo je u nekoliko navrata. I to se smanjivalo i sada je to jedna brojka, ima 4-5 parlamentarnih grupa i stranaka, oni uvek mogu da izvedu oko 1000, nekada manje, nekada i par stotina, nekada 1000-2 svojih pristalica. Ali to je daleko, ne samo od masovnosti, nego i od energije, one nekadašnje. Ja sam tvrdio, čak možda i u vašem studiju, i to sam govorio u nekim drugim mestima, bolje, kao sam rekao, izbori u ruci nego revolucija na grani. I to je isto doživljeno kao maltene neka izdaja opetne strane. Znači, kad imaš 100.000 ljudi ili više na ulici... Pa evo, samo da vam dodam, rekao je Zelenović, to su mediji podsjetili pre nekoliko dana, Nebojša Zelenović je za skupštinskom govornicom pre samo 2-3 meseca rekao svako ko u ovom trenutku govori o izborima, on je Vučićev. Vi ste, nažalost, u pravu i na tom Twitteru je to također bilo i rekli su neki opozicioni lideri da je to sad izdaja opozicijne strane ako kažeš da si za izbor. Sam rekao, pa sad, kad si snažan, evo, možemo da raspravljati, ali nije to sad tema koliko ih je bilo. Sad se, nažalost, slažemo koliko ih sada ima, ali nismo se slagali onda koliko ih je bilo. Ali kad imaš masu od, ne znam, ja bih rekao 100.000 ljudi ili za sebe, pa lakše je pregovarati. Plus imaš poziv predsjednika. Šte god ti misli o tom pozivu, pa verovatno je on motivisan bio i time da smanje taj broj i da malo im baci neku možda jabuku razdora, ali svejedno, imaš poziv predsjednika, imaš silu, ozbiljno na ulici, i šta ti tražiš? Umesto tada si izboriš za uslove, sada u suštini i raspisivanje izbora i uslovi izborni, ja to kažem, nisam srećan zbog toga, kažem analitički i siguran sam, to sam siguran, ove brojke na kraju, šta će biti, vidjet ćemo. Siguran sam da sada odluka u izborima, pa Boga mi i o tome koji će biti, koji neće, nažalost, zavise pre svega od vlasti ili od Aleksandra Vučića. Onda su mogli da imaju izvesnog uticaja
kažem, sa tom masom i tom nekim uzletom koji su imali. E sad, koja je to mudrost? Sad bi neko mogao da kaže, sad bi ja mogao da uzvratim komentar i kažem, vi radite za Vučića. Ne mislim da radite za Vučića, nego prosto, ili za vlast, nego prosto su se izgubili malo, možda poneli ili nisu se snašli u situaciji kad su imali masu koja nije koje to masa. Koja je imao masu? Samo izvinite što prekidam. Koja je imao masu? Pa, ti su izbori tehničke organizacije. Dozvolite. Oni su sve do sad, sve do pre mjesec dana tvrdile su to spontani građanski protesti da nemaju nikakve veze ni sa kakvim političkim strankama. Niko od političkih lidera nije do skora govorio na tim protestima. Pa do juče. Ti protesti za koje vi kažete da su bili najmasovniji, ne znam od kada i do kada, su bili navodno građanski protesti. Sada oni podnose zahtev predsjedniku Republike pre dve nedelje, traže raspisivanje izbora da li do nove godine ili da se raspišu do nove godine. Oni traže raspisivanje do nove godine, očigledno su pogrešili, Oni i potpisuju se tamo na tom zahtevu, ali tako, mi organizatori protesta protiv nasilja. Dakle, zašto niste, ako ste već toliko jaki, moćni, ako vas narod u toj meri podržava, zašto niste odmah izašli? I Đilas, i Marinika, i Ćuta, i Muta, i kako se zovu, izvinjavam se, ne znam, ne mogu više da ih pohvatam, i Zelenović i svi ostali, i Jeremić, i bivši Jeremić, ona je Aleksić, što niste izašli i rekli, mi smo organizatori. Da vidite koliko bi onda ljudi bilo. Nego su se oni krili iza nekih građana koji su bili u nekom trenutku zaista ogorčeni činjenicom da se dešavaju nekakve normalno čoveku teško razumljivi ili razumljivi izlivi nasilja. Ribnikar, Mladenovac i tako dalje. Ali to moramo da nazovemo pravim, bez ikakvih teških reči. Ali moramo da nazovemo pravim imenom. To se zove lečinarenje. Interesantno da tu reč sada koristi Narodna stranka. Videli ste to. Marija, desi se tragedija u školi, koja je potpuno neobjašnjiva osim nekim demonskim silama. Da, da, naravno. Dakle, desi se šta se desi u Mladenovcu. Potpuno nikakve veze nema sa bilo kakvom greškom u bilo kom sistemu. I onda neko pokušava te tragedije da zloupotrebi u političke svrhe. I sve vrijeme, da vas podsjetim, Đorđe, mi smo pisali o tome, kod nas na portalu Informeru i neki drugi mediji. Slikali smo ih na protestima i tvrdili ljudi, ovo nisu spontani građanski protesti. Slikali smo njih kako komanduju iza bine, ko treba da govori, ko gde treba da stoji. Oni su nas napadali da mi radimo nekakvu prljavu režimsku propagandu i da to nisu politički protesti. Je li bilo tako, Đorđe? Bilo. A sad odjednom su oni organizatori. Pa ko je laže? A nemoj se govoriti tehnički, oni su se organizirali tehnički. Đorđe, mi čak imamo tužbu jednog od lidera zbog teksta gde smo tvrdili, oni imamo tužbu koja je predata sudu. Oni su organizatori. A i oni sad potpisali da su organizatori. Jedan od onih potpisnika nas je tužio. Kao tehnički organizatori protesta i tako, oni su i tačno ograđivali. Ja mislim da ova mala samo, mali amandman, ali stvarno radi istine. Niko tu ne dobija, niti gubi neke političke poene, bar ne u ovoj stvari. Nekim drugim stvarima na Parizeru ili na nekim drugim stvarima se dobije ili gube poene. I ja mislim tu izgubio da uđe u zapisnik i ne znam se skupio kolegom Bobanom, se tu ne slažemo. Ali recimo ovaj govor u Skupštini je meni bio dobar. U generalnoj Skupštini stvarno mislim da je bio dobar, ali je tu veliko pitanje šta je realnost, šta radimo na Kosovu, a nam sad ćemo stići barem... Da, ja se nadam, ajte da ovaj deo završimo pa da pređemo na to. Oni su sami bili iznađeni tom osobnošću. Nije opozicija izvela te ljude i ja se to slažem, naravno. Ali ima tu jedno važno ali koje onda vaša strana ili vi u analizi malo minimalizujete ili ignorišete. Ti ljudi su izašli, naravno, šokirani tom tragedijom, ali sad dve sitne stvari ili bitne. Tu treba razlikovati Ribnikar od Mladenovca. Ja stvarno mislim, možda grešim, da u Ribnikaru nema odgovornosti vlasti i da je to baš onako na tezanje. Sem najnačelnije, mislim, mnogo su odgovorni mediji, mada nisu ni mediji, niko, mislim, ni živi, i dešavaju se, nažalost, svuda, ali ovo je bilo šokantno i po masovnosti i po tome govorimo o zločinu. Za Mladenovac postoji odgovornost izvesna raznih struktura vlasti. Tu se može razgovarati, jer tu stvarno bilo taj čovjek nije pao s neba, nije maloletno dete, bio je problematičan, delikventan, oružje je tu čitav arsenal bio. Tako da tu treba razlikovati Mladenovac i Ribnikar. To je jedna stvar. Druga stvar, te ljude na ulicu nije izvela opozicija, ni što je htela, ni što nije mogla, mislim, šta god da je. Sigurno nisu mogli, ja znam slučajno da su bili iznenađeni tom masovnošću i oni sami. Ali, jesu oni to malo koordinirali s tim zahtjevima koji se pojavljaju, odjedno se pojavljaju neki zahtjev, vrlo čudan spisak zahtjeva, koji meni od početka bio malo problematičan. Ja sam vam rekao, pa tražite izbore. Evo, tražite izbore.
Oni su vraćali, ko zna šta. To je tad bila jeres i ja sam bio grba, kao što ja mogu njima da kažem da su oni eto nesvesno pomagali ispolo da su išli na konto vlasti. Dakle, nije zvela opozicija, ali jeste ona usmeravala, određivala govornike i onda kaže mi smo tehnički. Kada su sad se pojavili sami, čak nije prave, njihova sila je svakako veća, govorim to je opozicija, od tog dela opozicija, mi pričamo o jednom delu opozicije, prozapadne, nikako dođemo do petrovice. Dobro, da, mogu da osvoje više od tih stotina. Svakako već od tih stotina ili par hiljada ljudi. Ali nije ni onih po meni 100, 150 hiljada ljudi, takođe nije. Već smo na 150, je li, Đorđe? Ja mislim da je jedan trenutku... Svakako će bilo više... Ne, rekao mi 150. 100 plus. Dobro, da. Dobro, dobro. Pa svakako nije 600. Svakako nećemo do 300. A dobro, da, bilo je jednom trenutku veliki broj ljudi. 7000 koje ste vi objavljivali onim specijalima. Ali odlično, odlično. Dobro, ajde, da se ne vraćamo sad na to šta je bilo. Sigurno je bilo 10 puta više. Da se ne vraćamo na to sad. Ali, dakle, oni su bili iznenađeni, zatečeni tom masovnošću i nisu znali šta će s tim ljudima. I bilo je šetanja, ja bih rekao. Tako da oni su činili neki način uslugu vlasti, ali ta masa na ulici. Nije bila podrška Marinike Ćuti ili kako ih zovete, Mikiju i šta ja znam, Lazoviću, nego jeste bila, ali jeste bila, naravno, šok zbog tragedije, ali, i to ono što neće da čujem neke moje kolege bliske vlasti, i nezadovoljstva režima. To je Vučić samo shvatio. Ja mislim da je on to shvatio. I onda je zato i nudio to što je nudio, i dogovor, i dođite, i dok su ovi... Dok su ovi studija TV, kojeg sad ne pominjem, su pričali da je to Šačica i grupica, on je rekao nije, mada je on naravno smanjivao. Nebitno sad, nećemo u broj. Ali je prepoznao i uspeo je, moram priznati, na žalost ili neko će reći na sreću, on je uspeo, pa još ima onaj neuspešni ili poluuspešni ili neuspešni skup kao miting, neću da kažem kontramiting. Znači, bio je u totalno... Da, to je bilo neuspešno. Dobro, dobro. Malo zbog kiše, ali on uspeo. Jesam, znate da sam izašao, Dušević pred kraj, kada je padla, ali sam njegov govor... Ja sam sve vreme bio tamo. Ja sam govor oslušao, i čak sam snimio i stavio na taj Twitter dok on govori kako se masa razilazi. Ali ovo je bitno. To je nezadovoljstvo bilo režimom u celini. I on je, to nije podrška opoziciji, ali jeste nezadovoljstvo režimom, i on je to prepoznao, i što je najneverovatnije, i to je stvarno prokockana šansa. 3-4 meseca, koliko je prošlo tada, on je uspeo da ne padne ništa. Znači, on je padao u onom periodu malo, sitno, ali malo. 3-4 meseca od protesta, on je pao ništa. Ima koliko je imao. Što znači da je on to uspeo da zaustavi, uprkos nizu nepovoljnih stvari koje su mi nisu išle na ruku. Za razliku od politikanata koji su pokušali da zloupotrebe to nekakvo opravdano narodno nezadovoljstvo i da lešinare na tragedijama, za razliku od politikanata koji nisu, kako sam Đorđe kaže, znali šta sad hoće da rade tačno, pa nisu bili, pa su nisu hteli izbore, pretili da će napraviti rat u Srbiji ako se neko usudi da raspiše izbore, da citiram Lutovca, da citiram Ponoša, da citiram sve njih. Sad navodno hoće izbore. Za razliku od njih, predsednik Vučić nije samo predsednik i političar, nego i ozbiljan državnik. Znate, i vlada Srbije se pokazala jako odgovorna i jako uspešna kada govorimo o konkretnom slučaju. Dakle, oni su držali nekakve proteste protiv nasilja, za koje na kraju vidimo da nisu nikakvi građanski, nego čisto politički, stranački. Dakle, što je legitimno i legalno, ništa sporno. Samo, koju su oni meru predložili za borbu protiv nasilja? Vidite, vlast je sprovela ozbiljne mere za borbu protiv nasilja. 100.000 komada oružja je oduzeto, odnosno predato, vraćeno u akciji koja je trajala mesec i po dana za vraćanje nelegalnog oružja. 100.000, to nikad nije bilo u istoriji Srbije. Dakle, ako je neka mera valjda korisna u tom smislu, ta je mera korisna. Ispred svake škole, evo moja deca idu u školu, imam dvoje dece koje idu u školu, ovi drugi sad će da krenu, dakle, i sad, ovo što je Đorđe rekao, da on je uspeo da ne padne, što mislite zbog čega? A ja ne mislim uopšte da se on bavio time, padne, ne padne. Ja poznajem Vučića 30 godina, 30 plus godina. Jesu li građani prepoznali? Što su građani prepoznali? On je čovjek koji ne radi za danas, sutra i preksutra. On radi za istorijsku platu. To ovi ne razumeju i ne mogu da shvate. Najveći problem Ćuta, Muta, Marinika, Đilasa i svih njih, oni ne mogu da razumeju da postoji jedan koji nije kao oni. Onog, kada su lagali u aferi Patek Filip, sat, takozvanoj aferi, dakle, kada su lagali da neko nosi na ruci sat od 500.000 evra. Zašto je to tvrdio Miroslav Parović, ovaj iz Novog Sada? Ili Sloba Georgijev, ovaj šatro nezavisni profesionalni novinar? Ili svi oni? Što su to oni tvrdili i prenosili? Što su Ćutini i Ne damo Jadar to prenosili kao suvu istinu? Zato što su oni takvi. Zato što se oni, da citiram Tijenića, kreću tačno u krugu svoje strašne pokvarenosti. Oni znaju da bi tako radili da su na vlasti i onda oni misle da je i Vučić takav. Nikako ne mogu da razumeju, ne mogu da shvate.
da ima jedan čovek koga ne zanima lično bogatstvo, da ima jedan čovek koji ne radi za profit, za nekakvu pljačku kao što su neki radili, nego radi za istorijsku platu. Da ima jedan čovek, pazite sad, ajmo da pređemo na jednu drugu temu, na rezultate. Dakle, vi ste imali neku vlast, sad svi ovi hejteri, ne kažem da gospodina Vukadinovića, nego hejteri, oni kažu, vidite, Vučić gradi puteve, autoputeve, brze pruge, gradi infrastrukturu, gradi bolnice, gradi škole, gradi, ne znam, nacionalne stadione, nove železničke stanice, autobuske stanice, ali su to naše pare. A ja sve njih pitam, a čekajte, bile su i naše pare do 2012. Bile su naše pare i pre 2000-te. Mi nikada te pare nismo vidjeli. Zašto? Jer se kralo mnogo, neću sad da kažem da sad se ne krade, a se krade mnogo, mnogo, mnogo manje nego što se nekad kralo. Naša država je sada u plusu. Znate, ono kad neko na televiziji kaže suficit, običan narod ne razume. Naša državna kasa je u plusu. Prvi put u modernoj istoriji kako se zvao čuveni ministar između dva rata financija? Još od Lazara Pačua. Mi nismo bili kao država u plusu sve do Aleksandra Vučića. I to je činjenica. Bog on je pričao šta hoće, to je prosto, i to se vidi svuda oko nas. I ja kad idem da glasam, to je ono što oni ne vide možda u nekim istraživanjima. Znate, to imate fenomen i iz nekih drugih perioda znamo. Kada vi mene nešto pitate u anketi, ja se možda i ustručavam da vam kažem. Jer otkud znam s kim pričam. Ja kada odem na izbore, ja ne glasam tamo zato što je Vučić mnogo lep, visok, ili ga volim, ili ga poznajem 30 godina. Ne, ja glasam za moju decu, za moje šestoro dece, zato što znam da kada pobedi predsjednik Aleksandar Vučić, a pobedit će ovog puta ubedljivije nego prošli put i nego prošlih puta. Evo ga. Da će, dakle, ja znam da će to biti najbolje moguće za moju decu i za decu moje dece. Đorđe. Da, samo skrenemo s kraja, ali puno je stvari. Dakle, vrlo je moguće da će pobediti. Sada su izbori u nedelju, on jeste favorit, odnosno vladajuća koalicija. Ja mislim neće, ali neće biti ubedljivije nego bilo kada. Vidjet ćemo, naravno. Sopodim u ručak. Hoću da vam zamolim da u ovom sad budete kraći, da bismo mogli 2-3 minuta da se posvetimo. Apsolutno. Hoću, pa i vi ste govorili. Zato sve mislim imali pešeni sad, pa se vidi koliko govori. Izmerit ćemo vreme. Ja sam rekao vaš predsjednik. Ja možda govorim brže, ali govorim kraće od vas. Da sipam brzinom munje, kako to kaže gospodin Vučić, pa onda to ne prija ušima onima koji se ne slažu s tim. Ma izvolite. Dakle, sat je glupost, naravno. Ja se ne razumijem. Meni vaš sat sad deluje jako luksuzno i skupo, ali opšte se ne razumijem. Moj sat, evo da vas naučim. Ovo je nemački sat, Zin. Ma nemojte učiti. Pa ne, samo da vam kažem malo. Zin, nije skup i luksuzan. Kako god. Znači, licitirati time ili čak torbama ili garderobom, ja se to ne razumijem. I glupo je da se opšte na to troši. Ja prosto mislim da nekada, kao da sam neko iz vlasti ubaci tu kosku pa za koju se ovi uhvate, da li iz opozicije, da li sa Twittera. I onda on poentira, kaže, evo vidiš. Znači, ima toliko tema na kojima sva vas može i ja bih rekao i mora kritikovati. Ozbiljni tema. Što se tiče standard, niko normalno ne može poricati da je nešto urađeno. Ne bojmo biti smešni. Pa svaka vlast je nešto napravila. I ta koju vi hejtujete, demokratska, žuta. Šta je infrastruktura napravila? Pa vratili su dugove. Pa ne, ali vidite, ja verujem da imate dobru nameru, ali vi spontano upadate, ja bih mogao svakom rečenicu vama. Ali je interesantno da kažete šta je uradili. Prvo, čovjek vratili su dugove, mislim, one prethodne vlasti. Oni su 10 godina. Pa vraćali dugove koji sama pravi. Dug je dupliran. Gospodine Vukadinović, znate i sami da je dug dupliran, bio je 15 milijardi. Dug se ne gleda u apsolutnom iznosu, nego se gleda u odnosu prema BDP-u. Svuda u svetu. To nije Vučić, to je MMF, to je svoj svetu. Gleda se u odnosu na BDP. Dobro, ali od 2008. do 2012. znate da je dvostručen nivo javnog duga. Vi dobro to znate. A sad nije svetska ekonomska kriza. Sad je ratna kriza, ali nije svetska ekonomska kriza. Ali bila je korona kriza koja je izvala veliku ekonomsku krizu. Ali dobro, ajmo sad. Zovite, onda duže traje. Dakle, ja mislim da ova vlast ima, gospodin Vučić konkretno, je tu jako majstor tog hokus pokusa, gde uzmete neku poluistinu, pa onda je naduva do apsolutne istine. Bilo kad reći o ovim gradnjama, a ima ih, naravno da ih ima i mnoge su dobre, i korisne, neke su možda manje smislene. Kad reći o dugu, on jeste dupliran.
jeste da u odnosu na BDP nije tako strašno, jer je rastao i BDP. Ali 15 milijardi duga je jedno, a 30 ili 32 milijarde duga je drugo. To je bilans, taj porast duga. A koliko je BDP bio, koliko je sad? BDP možete gledati, jedno i drugo se gleda. Jedno i drugo se gleda, nego on stalno ističe ono što mu odgovara. Neće nam ostati bukvalno ni malo vremena. Ostaće nam vremena. Ali moram da kažem ovo. Dakle, glupo se bavi satovima, da li je skup ili jeftin, ali nije glupo, recimo, kada pohvalimo govor ili nastup predsjednika u Generalnoj skupštini, da ne kažemo da realnost njegove kosovske politike, to je poenta tog mog tvita od koje smo gledali, je katastrofalna. Nažalost, ja bih voleo da je obrnuto. Znači, ja bih stvarno voleo i da ima lošiji govor, ali podsjetimo se. I Vuk Jeremić ima odličan govor u Generalnoj skupštini. A realnost kosovske politike ove vlasti na Kosovo je katastrofalna. I to jeste, naravno, do Kurtija, ali i do promašaja, do naivnosti, grešaka ove vlasti. Ne možeš stalno da se vadiš na, ne znam, Tadića. A je li vam bitno, na primjer, ova činjenica, na primjer, kad pričamo o realnosti kosovske politike, koliko zemalja je otpriznalo nezavisnost Kosova? Bitno mi je i ja se radujem, pozdravljam. U Skupštini sam to pozdravljao, kao opozicijni poslanik sam pozdravljao svako to priznavanje. Ali da gotovo nijedna zemlja, čini mi se, nije priznala za ovih 12 godina. Jeste Izrael, nažalost. Da, jeste Izrael. Između ostalog i ovo Vašingtonsko sporazum. Ali realnost na terenu, što često vole da kažu iz vlasti, je užasna. Dakle, sada Srbi na Kosovu žive mnogo teže i mnogo beznadežnijim uslovima što živjeli prethodnih pre 12 godina. To takođe ide na konto ove vlasti. Kao što je svetska ekonomska kriza, onda harala, pa sam završim učenicu, onda je harala svetska ekonomska kriza, bila je povoljna struktura ekonomskih poslova. Ali gospodin Vučić voli, ili naša vlast, gospodin Vučićić, kad je nešto objektivno, kažu, pa to su objektivne okolnosti. A kad im okolnosti idu na ruku, onda kažu, to je uspeh mudrog vođe i mudrog predsjednika. Ajte sada se pozabavimo činjenicama. Ajte samo kratko, molim vas, je govor... Gospodin Vukadinović je rekao da je, citiram ga, kosovska politika katastrofalna. Da. Moram da kažem. Dakle, ja uvek kada čujem ljude koji podržavaju opoziciju da tako nešto kažu, ja im kažem, jel mogu ja sad minut? Samo minut. Dakle, šta je bilo 2004. godine? Šta se desio? Desio se pogrom na Kosovo. Kako je reagovala vlast u Srbiji? Nikako. Dakle, šta je bilo 2006. godine? Ko je bio na vlasti 2006. godine kada je rasturena državna zajednica Srbije i Crne Gore, a da vlast iz Beograda gotovo da prstom nije mrdnula? Da se malo više potrudili, taj referendum ne bi prošao. I svi to znamo, Đorđe, je li tako? Tako je. Ko je bio tad na vlasti? Preduslov za 2008. je bila 2006. Da nisu rasturili državnu zajednicu Srbije i Crne Gore, vrlo teško, mnogo teže bi proglasili lažnu državu Kosovo. Ko je bio na vlasti 2008. godine kad je proglašena lažna država Kosovo? Pa nije bio Vučić. Ni 2004. ni 2006. ni 2008. godine. Ko je bio na vlasti kada je od administrativne linije napravljena de facto granica na Jarinju i Brnjaku? Ko je bio na vlasti tada? Je li bio Vučić ili je bio Vuk Jeremić ili je bio Đilas ili je bio Tadić? Pa nemojte, molim vas, nemojte, pazite, kada su oni bili na vlasti, ne samo da je Kosovo proglasilo nezavisnost i ne samo da je napravljena, naravno, uz odluku i podršku zapadnih sila, lažna država Kosovo, nego je tu lažnu državu Kosovo priznalo 85, je li tako, 86 država, a da država Srbija, da Beograd prstom nije mrdnuo. Onda je došao neki Vučić za koga gospodin Vukadinović kaže da vodi katastrofalnu politiku. Kosovsku politiku. Čekajte da završim, čekajte, molim vas da završim. 35 država je otpriznalo lažnu državu Kosovo. Danas je ubedljiva manjina zemalja u svetu priznaje lažnu državu Kosovo, a onda smo bili negde na ivici u vreme bivših. I šta je još važnije? Dakle, Vučić je potpisivanjem Briselskog sporazuma, ne Vučić, ali taj sporazum je potpisao Dačić, ali potpisivanjem, mi kao država, potpisivanjem Briselskog sporazuma smo kupili 10-11 godina da konsolidujemo državu, da postanemo ozbiljna u svakom smislu država. I ekonomski, ali ako hoćete i vojno. I mi smo danas mnogo ozbiljnija država nego što smo bili 2012. Valjda ćemo se o tome složiti svi. 2012. smo imali jedan MIG bez akumulatora, danas imamo eskadrile MIG-ova. 2012. nismo imali ni jedan ozbiljan PVO sistem, sada imamo ozbiljne PVO sisteme. Mi nismo više šaka zobi da nas svaka svraka pozoba. Taj vaš minut traje dugo. Neću završiti. Ne samo sam htjela da kažem, nažalost, 2008. i 2010. su doneti te nesrećne odluke, a u vezi sa pitanjima
Narodnom sudu pravde i u vezi sa izmeštanjem... Mnogi nesečne odluke su donete i posle 2012. Ali, pošto sam rekao da mi donio 30 sekundi na ovako, da vidite da može. Prvo, od priznavanje. Pozdravljam, pohvaljujem i ostalo. Ali budemo realni i pušteni već kad zapravo pokušavamo da budemo koliko možemo konstruktivni. Zaslug za ta od priznavanja, poštujem našu diplomatiju, pohvalio sam i kažem čak i u Skupštini kad sam bio, nije 35, mislim da se pretjerali s brojkom, ali svejedno, svako je dragoceno, su rezultat i rada i podrške ruske i kineske, naročito kineske i ruske politike i diplomatije. Znači, to nije, odlično je, ali nemojte sad sve to pripisujete samo našoj vlasti. Ali evo šta kaže Lavrov, samo da vas vratim na sadašnji trenutak. Znam šta je Lavrov, nego govorimo o kosovske politike, ovo je bilo jako važno, a to je moja glavna zamjerka. Znači, ovo sam rekao, jeste zasluga, pohvala, ali je to zasluga i kineske i ruske podrške. Što se tiče stanja, to iskoristili smo 10 godina da ojačamo i tako dalje. Kažem, nažalost, pogledajte rezultate na terenu. Svi ti problematične vlasti, demokratske, žute, Đinđićeva, Tadićeva, Koštuničina, niko od njih, i Miloševića, niko nije dao Albancima, odnosno Prištini, preko Ibra. Ova vlast, patriotska, koju vi toliko hvalite, je nažalost predala, de facto predala ili izgubila, ako hoćete. I ovi su gubili, i ovaj vaš spisak, tu ima istine, su predali sever Kosova na jedan sraman način. Znači, za vreme, to zvolite, još nijemo ih 3 sekundi. Nisu mogli da mrdnu preko Ibra, a vi sada prelaze, hapse Kosova, ma kako ne mogu? Pa i ne mogu, ali oni krši Kurti, ali ovo je nasilje Kurtijeva. Pa pitajte Srbe sa Kosova. Ovo se nikada neće završiti, ajte vi 30 sekundi, molim vas da završavamo. Gospodin Vukadinović bi možda mogao, ja sam veliki ljubitelj, zaista jesam i svi koji me poznaju znaju srpsko-rumunskog prijateljstva i on je možda stručnjak za Vlašku, pošto se jednom trenutku ušao u Skupštinu kao Vlah. Ne, nisam, to je neistina, nema veze. Dobro, a zovu vas Đoka Vlah. Možda bi mogao o Vlasima nešto da nam priča, ali za Srbe sa Kosova, misli da treba da pitamo Srbe sa Kosova. A Srbi sa Kosova, na svakim izborima, pa i na ovim poslednjim izborima, i na svakim sljedećim izborima, u ogromnoj većini glasaju za Srpsku listu. A Srpska lista znamo da podržava aktuelnu državnu politiku Beograda i predsednika Aleksandra Vučića. Biće da Srbi iz Mitrovice, iz Leposavića, Leška, iz Gračanice. Biće da Srbi nemaju pojma, ali zna gospodin Vukadinović i ostali analitičani iz Beograda. Ja sam u kontaktu sa Srbima tamo. Samo što ne biju te vaše srpske liste, jer ste ogorčeni. Da, glasaju za srpsku listu, jer misle da time glasaju za državu Srbiju. Ajde ovako, molim vas, samo za kraj. Ovo je važno. Predala, prepustila. Ja sam očajan zbog toga. Džaba vam priča o snazi iz korištenja 10 godina. Osme godine. Prstom nisu mrdili na proglašenje vlade za države Kosova. Nije tačno, nisu mrdili prstom. Što su 2006. godine dozvolili rasturanje državne zajednice? Pa recite nam. Pa bio referendum. Pa tad su bili na vlasti neke koje ste vi strastveno podržavali. Nisam i strastveno podržavali. Jeste. Ali da, mi ste bili manje zlo od ove vlasti. Evo ovako. Manje zlo su bili. Gospodin Vučićević, ja mogu da budem najgori. Mogu i ti bivši da budem najgori. Da, svaki Srbi na Kosovu zna i svaki Srbi na Kosovu glasa kako glasa. Ja znam da vi ovako možete u nedogovor, ali mi nemamo vremena. Moramo negdje da završimo. Uvijek su glasali za vas. Glasali su Kostunicu, glasali su Čekić. A mora da glasa, ali tako? Pa mora, mi se tim glasa. A koji tera da glasaju? A što nisu glasali na ovim prevarantskim izborima Kurtijeve, nego ih je glasalo 13? A ko ih je natjerao da izađe na Kurtijeve prethodne izbore prevarantske? Ko je prevarantske? Moramo da završavamo. Ali vidite, da je Priština ispoštovala kao što će morati jednu trenutku da ispoštuje Briselski sporazum. Srbi bi imali zajednicu srpskih opština. Srbi će imati zajednicu srpskih opština. Izvinite, obojci. Kao najveću tekovinu Briselskog sporazuma. Jadna tekovina. Pa 10 godina nemate. Danas je Republika Srpska najveći garant prava Srba. Moramo nekada da završimo. A zajednica srpskih opština neće biti ozbiljna tekovina. Moramo da završavamo. Nema više smisla, stvarno. Nismo stigli uopšte da pričamo o govoru predsednika. Ja vam kažem sada, šta god da se desi, siguran sam, predsednik Vučić, dok je predsednik, neće dozvoliti nikakav novi pogrom. Ne može da se desi 2004. godine. Ovo je puzajući pogrom. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo. Stvarno, nažalost, nismo stigli oko govora u Ujedinjenim nacijama, jer, dobro, nešto ste i rekli, ali probili smo mnogo, idemo brzo na pauzu, pa se vraćamo. Ostanite s nama.